izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Veliki prijatelj Slađane Milošević, ali i decenijski saradnik, pevač Dado Topić, govorio je za Blic dan i otkrio da se jako potresao nakon saznanja da je njegova prijateljica preminula. Pa kako da kažem, to nikad nije dobro čuti ovakve vesti, mada sam zadnjih dana imao informaciju da Slađana nije dobro. Bio sam nešto u Beogradu pa sam je pokušao zvati, nisam je dobio. Rekli su mi da nije dobro, ali niko nije očekivao da će to tako brzo da bude. Tako da malo sam potresen, ali bila je dobar drug, dobar prijatelj. A kad se ovako nešto dogodi, to nikad nije lepo. Kako je istakao, njih dvoje su planirali da se ponovo nađu na bini, ali njena bolest ih je preduhitrila. Negde početkom ove godine planirali smo neki zajednički nastup u Zagrebu, opet vezano za Princezu i za ono što smo prije radili na mom duplom albumu Neosedlani. Tako imali smo jedan izvanredan projekat. Ali eto, nismo uspjeli to realizirati, ona se razbolila i tako, to je to. Kako je rekao, Slađana je oduvek bila drugačija. Ona je u to vreme već nekako slovila kao jedna devojka koja je avangarda sama sebi i drugima. Svirala je violinu, svirala je gitaru, jako dobro poznavala te neke muzičke trendove tog vremena, tako da su se mnogi htjeli družiti sa njom na tom nekom kreativnom planu. Sa mnom je voljela da radi jer smo uvijek našli neki zajednički interes i zajedničku lepotu u tome. Mnogo je znala o muzici, tako da bila je vrlo draga i dobra za suradnju. Uvijek je davala više nego što se obećavalo, tako da bilo je lepo biti sa njom u duetu, tako kažem. Pa ona je bila jedna izvanredna žena, uvijek je tako gajila te neke belosvetske ideale, znam da je putovala u Ameriku, pisala je knjigu o ženskim pravima i to pozamašnu knjigu, tako da uvijek se s njom moglo razgovarati o mnogo tema. Dobra, jedna vredna osoba, to je jedna žena koju bi svako poželio da mu bude prijateljica. Tako, eto, ja sam jedan od tih sretnika koji je sa njom imao tako izvanredne kontakte i lepe stvari u životu. Sećanja na zajedničke saradnje, kako kaže Dado, nikada neće proći i ostaće žal što nisu uradili više. Princeza pa Budva, sve su to nekako lepi trenuci. Na Budvi smo pobedili sa jednom lepom pesmom za koju je ona napisala tekst. I tako, bilo je tu još nekih malo ozbiljnijih stvari u organizaciji koje smo htjeli da uradimo. Međutim, malo udaljeno živimo jedni od drugih. Ja sam na moru, ona je u Beogradu. Tako da ti kontakti nekad nisu baš bili onako pri ruci. Ali eto, i to malo što smo uradili veliko je, jer ostaće za neka vremena da se pamti. Ljudi dan danas vole Princezu. Nekako sve što je nekog romantičnog tipa ili vezano za neke običaje i slavlja, sve je to nekako vezano za nas dvoje kroz tu pesmu, tako da ništa nije potamnilo vreme koje je prošlo, te pesme ostaju i bit će još dugo s nama. Kako nam je otkrio, Slađana nikada nije pričala o svojoj bolesti. Nije nikad pominjala svoju bolest, to je vjerovatno bila samo njena priča. Tako da mi iz užeg kruga prijatelja nismo znali ništa o tome. Tako da i to kako je otišlo, došlo je iznenada brzo. Sve nas je iznenadilo, ali tako je.